Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi svetu Kira Jovana, besrebrenike i čudotvorce, svetu mučenicu Trifenu i prepodanu Nikitu Pečarskog. Sveti Kir i Jovan, besrebrenici i čudotvorci. Ovi milosrdni i divni svetitelji nisu bili braća po krvi, ali su bili braća po duhu. Kir je najpre živo u Aleksandriji i kao lekar lečio ljude i silom Hristovom i fizičkim lekovima. Saznavši da bolesti napadaju ljude najviše zbog grehova, on je uvek upućivao bolesnike da pokajanjem i molitvom očiste dušu od greha, da bi kroz to povratili i telu zdravlje. Kada nasta Dioklecijanovo gonjenje hrišćana, Kir se udalji u Arabiju gde primi monaški čin. Kao što je bio čuven u Aleksandriji, tako se pročuje i u Arabiji, te su ljudi tu pribegavali njemu za pomoć. Čuvši za Kira, Jovan, tada rimski oficir u Edesi, dođe u Arabiju da ga vidi. Videvši se, oni zavole jedan drugog kao brat brata, te ostanu zajedno da se podvizavaju. U to vreme ste zavahu mučitelji neku Atanasiju, hrišćanku, sa tri kćeri njene u gradu Kanopu. Čuju za ovo Kir i Jovan, pa dođu u Kanop da ohrabre majku i ćerke da ne otpadnu od vere. I zaista je blagodareći savjetima ovih svetitelja, Atanasije pretrpe sva mučenja i sa ćerkama bi pogubljena za Hrista. Ćerke Atanasijine zvale su se Sveta Teoktista od 15 godina, Teodotija od 13 godina i Evdokija od 11. Tada mučitelji uhvate Kira i Jovana, pa ih posle muka i tamnovanja mačem posekoše 311. godine. Bezbrojna čudesa učiniše ovi sveti mučenici i za života i po smrti. Njihove mošti prenesene su u vreme cara Arkadija u Rim. Oni se prizivaju pomoć naročito pri nesanici, pri osvećenju vode i jeleosveštenju. Sveta mučenica Trifena dragovoljno i hrabro podnela mnoge muke za Hrista, pa pošto se ne hte odreći vere, bude pušten jedan besan vo koji je izbode i umrti. To se dogodilo u prvom veku. Nju prizivaju pomoć majke koje ne mogu da doje svoju decu. Prepodobni Nikita Pečarski, kao monah ne poslušao igumana, udalji se iz manastira i zaturi jednu keliju. Za neposlušnost popusti Bog na njega veliko iskušenje. Jednom, kada Nikita beše na molitvi, javi mu se đavo u vidu angela svetlog i reče mu: "Nemoj se više moliti, nego čitaj knjige, a ja ću se moliti za tebe." Poslušan Nikita presta moliti se i poče čitati knjige. Čitao je samo Stari zavet, a Novi zavet nikako nije mogao ni otvoriti, jer mu to nije davala sila đavolska. Pomoću đavoli prorokova je, i to samo zločine, otmice, paljevine i ostala zla dela, koja su đavolu poznata otuda što i on u njima učestvuje. Najzad uvide sveti oci Pečarski da je Nikita pao u đavolsku prelest, te se počnu moliti Bogu za njega. Nikita se povrati, uvide propast u kojoj je bio, pokaje se gorko za neposlušnost i gordost i upravi se pravim putem. Posle dugog kajanja i mnogih suza, Bog mu oprosti i darova ga darom čudotvorstva. Upokojio se 1108. godine. Nikita se tvorcu moli da ga tvorac udostoji, da on tvorca videt može, javi mi se, Bože, Bože. O Nikita, greh te goni, da ti prosiš to od Boga, udostoji se, pa ćeš gledat u večnosti svevečnoga. Besmrtni se Bog ne dava smrtnom oku sagledati i višnjime svetu strava u svemoćnog pogledati. Život ovaj dat je nama da se njime pripremamo, da dostojni tek po smrti svetlost večnu sagledamo. Ali Nikita ište moli da ga tvorac udostoji, da on tvorca videt može, javi mi se višnji Bože. Tad se njemu đavo javi, pokloni se meni reče, a Nikita brže bolje na kolena pred njim kleče, jer pomisli da je angel
Беше джава саву сјају и испуни лажни сјајем Никитину сву одају. Он не кушај, брате Бога, век је овај век припреме, у овом је веку вера, у ономе тек виђење, прво битка па победа, прво мука па наслада, све у своје бива време. Расуђивање. Iako su sveti oci pohvaljivali monaštvo kao angelski čin, iako su mnogi od najvećih svetitelja proživjeli vek i došli do savršenstva u gluhoj i beživotnoj pustinji, ipak crkva pravoslavna ne preporučuje monašenje svima vernicima. Niti se svi u pustinji spasoše, niti u svetu svi pogiboše, rekao jedan svetitelj. Jednome građaninu koji je i bez naklonosti k monaštvu hteo poći u manastir, rekao je sveti Nifont: Čedo, mesto niti spasava niti gubi čoveka, nego dela spasavaju ili gube. Nema koristi ni od svetog mesta, ni od svetog čina onaj ko ne ispunjava zapovesti gospodnje. Saul je živeo usred carske raskoši i propao je. David u takoj istoj raskoši dobio je venac. Lot je živio među bezakonim Sodomcima i spasao se. Juda je bio među apostolima i otišao je u pakao. Kogod govori da je nemoguće spasti se sa ženom i decom, taj se vara. Avram je imao ženu i decu i 318 robova i robinja i mnoštvo zlata i srebra, pa ipak je nazvat drugom Božim. O, koliko se spaslo služitelja crkve i služitelja i ljubitelja pustinje! Koliko velmože vojnika, koliko zanatlije i težaka. Budi pobožan i čovekoljubiv i spašću se. Sozrcanje. Da sozrcavam gospoda Isusa kao domaćina u domu svome i to kako on hodi po ovome svetu kao onaj koji vlast ima, zapovedajući prirodi i izgonići demone. Kako se on brižno trudi na svakom čoveku s kojim se sretne kao domaćin na svojoj čeljadi. Kako se on ponaša u hramu kao domaćin u domu, čisteći hram od trgovaca. Beseda protiv polutanstva i o izvršenju svega zakona Božjeg. Ovo je trebalo činiti i ono ne ostavljati. Luka 11.42. Ovde se misli na zakon i milost. U duši fariseja i sektanata ne stoje ovo dvoje, to jest oni ne mogu i da vrše propise zakona i da čine milost, nego prepirući se tome šta je važnije od ovoga dvoga, jedno ispuštaju, a drugo drže. Fariseji su formalno strogo držali propise zakonske, ali su bili sasvim napustili milost i čovekoljublje. Sektanti pak laskaju sebi da oni drže pravdu Božju, no sasvim odbacuju propise crkvenih zakona. Pravoslavlje predstavlja punoću vere. Ono zapoveda da se čini ovo i da se ne ostavlja ono. Ono je pažljivo prema spoljašnjim propisima vere, kao čovek kad ide između lonaca i čuva da ih ne razbije. No ono je još više pažljivo prema pravdi i milosti Božoj, kao čovek koji idući između zemljanih lonaca ceni ove i čuva ne zbog zemlje od koje su lonci napravljeni, nego zbog skupocene sadržine koje je u njima. Prazni lonci, koji se nikad nikakvim pićem ne pune, bez vrednosti su kao i prazne zakonske forme fariseske. Piće pa koje se sipa u vetar, rasipa se i gubi, jer se ne sipa u određeni za njih sudove. I tako u pravoslavlju nema jednostranosti, kao što nije bilo ni u Gospodu Isusu. Gospod govori Jovanu Krstitelju, koji diše pravdom i milošću Božjom, da treba ispuniti zakon. A farisejima, praznim paragraflijama, bez pravde i milosti Božje, govori: milosti hoću, a ne priloga. Očigledno da je važnije ono što treba činiti od onoga što ne treba ostavljati. No ni malo ne znači da je ono što je manje važno nepotrebno. U čovečem organizmu ima puno važnih i puno nevažnih organa, no svi oni ukupno čine telo čovekovo. O Gospode sveobuhvatni, ne daj nam da budemo jednostrani, no pomozi nam da ispunimo svu volju Tvoju, Tebi slava i hvala vavek. Amin.